Evanđelje po Luki, 4. glava. Isusovo kušanje. A Isus se pun Duha Svetoga vrati s Jordana i vodio ga je Duh po pustinji, gde ga je đavo kušao 40 dana. I tih dana nije jeo ništa, pa kad se oni navršiše, ogladne. Tada mu reče đavo, ako si sin Božiji, reci ovom kamenju da postanu hleb. Isus mu pak odgovori, napisano je da čovjek neće živjeti o samom hlebu. I odvede ga gore, te mu u tren oka pokaza sva svetska carstva. I reče mu đavo, tebi ću dati svu ovu vlast i slavu njihovu, jer je meni predana i ja je dajem kome hoću. Ako se dakle pokloniš predamnom, sve će biti tvoje. Isus pak odgovori i reče mu, napisano je, klanjaj se Gospodu Bogu svome i njemu jedinom služi. I odvede ga u Jerusalim, te ga postavi na vrh hrama i reče mu, ako si sin Božji, baci se odavde dole, jer je napisano, zapovedit će svojim anđelima za tebe da te sačuvaju i nosit će te na rukama da ne zapneš svojom nogom o kamen. Isus pak odgovori i reče mu, kazano je, ne iskušavaj Gospoda Boga svoga. I svršivši svako kušanje, odstupi đavo od njega za neko vreme. Propoved u Galileji. I vrati se Isus u sili duha u Galileju i glas o njemu raširi se po svoj okolini. Učio je također u njihovim sinagogama i svi su ga hvalili. I dođe u Nazaret, gde je odrastao, pa uđe u subotnji dan u sinagogu po svom običaju, te usta da čita. I dadoše mu knjigu proroka Isaije, pa je otvori i nađe mesto gde je bilo napisano, Duh Gospodnji je na meni, zato me je pomazao i poslao da objavim radosnu vest siromašnima, da javim zarobljenicima, da će se pustiti i slepima, da će progledati, da otpusti potlačene, da najavim prijatnu godinu Gospodnju. I zatvori knjigu, dade je služitelju, te sede, i oči svih ljudi u sinagogi behu uprte u njega. I poče im govoriti, danas smo čuli ispunjenje ovoga pisma. I svi su mu odobravali i divili se, umilnim rečima koje su izlazile iz njegovih usta, te govorahu, nije li ovo Josifov sin? I reče im, svakako ćete mi reći ovu poslovicu, lekaru izleči sebe samoga. Učini i ovde u svom zavičaju sve što smo čuli da si učinio u Kafarnaumu. Tada reče, zaista vam kažem, da nijedan prorok nije dobro primljen u svom rodnom kraju. Zaista vam kažem, u Ilijino vreme je bilo mnogo udovica u Izraelju, kada nebo bi zatvoreno 3 godine i 6 meseci, pa nasta velika glad po svoj zemlji, i nijednoj od njih Ilija nije bio poslan, nego samo ženi udovici u Sareptu Sidonsku. I za vreme proroka Jeliseja bilo je mnogo gubavih u Izraelju, ali nijedan od njih ne bi očišćen sem Namana Sirca. A kad su ovo čuli, napuniše se gneva, svi u sinagogi, pa se digoše i izbaciše ga iz grada, te ga odvedoše do padine brda na kom je njihov grad bio sagrađen s namerom da ga bace dole. Ali on prođe između njih i ode. Propovedi čuda u Kafarnaumu. I siđe u galilejski grad Kafarnaum.
i učio ih je subotom. I divili su se njegovoj nauci, jer je njegova beseda bila silna. A u sinagogi je bio jedan čovjek koga je opseo duh nečistog demona, te povika veoma glasno: "Ah, šta imamo mi s tobom, Isuse Nazarićanine? Došao si da nas upropastiš. Znam te ko si, svetac Božji." Isus mu pak zapreti govoreći: "Umukni i izađi iz njega." Tada ga demon obori na sredinu, izađe iz njega i ništa mu ne naškodi. I svi su se prepali i govori jedan drugom: "Kakva je to reč, da vlašću i silom zapoveda nečistim duhovima i izlaze?" I glas o njemu raširi se po svim okolnim mestima. Tada ode iz sinagoge i uđe u Simonovu kuću. A Simonovu taštu beše uhvatila velika groznica, te ga zamoliše za nju. I nadnese se nad njom, zapreti groznici i ostavi je, i odmah usta i služaše ih. A kad je sunce zašlo, svi koji su imali bolesnike od različitih bolesti dovedoše ih k njemu. A on ih je izlečio stavivši ruke na svakog od njih. Pa i demoni su izlazili iz mnogih, vičući i govoreći: "Ti si sin Božji." A on im je pretio i nije im dozvolio da govore, jer su znali da je on Hristos. A kad se razdanilo, izađe i ode na jedno pusto mesto, a narod ga je tražio, te dođoše do njega i držahu ga da ne ode od njih. Ali im on reče: "Treba da propovedam evanđelje o carstvu Božjem i drugim gradovima, jer sam zato poslan." I propovedao je po judejskim sinagogama.